To je to, možemo? Može, slobodno. Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Start 501 podcasta. Pričamo o uspehu i opšte ljudima koji se bave cool i zanimljivim stvarima. Danas imam jednu sjajnu sagovornicu koja je, da kažem, u tom, kako bi sad rekao, music biznisu. Jer bavi se muzikom koja je, da kažem, netipična za nas. Konkretno, to je nešto što vuče, kako se zove, na taj neki pravac fado i portugalske muzike. Tako da, moja i vaša gošća je Tamara Jokić, a ona će nam u toku razgovora objasniti kako je prešla taj, da kažem, njen put, to jest od Valjeva do Berklija i do toga da bude prva, da kažem, svojih prostora koju izdala za Sony u Portugal. Tako da, Tamara, dobrodošli. Hvala. Hvala na pozivu. Od čega ćemo da krenemo? Pa ne, to ono što sam ti rekao što me nerviraju uvodi, baš do toga. Zato što to toliko je tema. Ali voleo bi to da se dotaknemo, da kažem, usmo rečeno da idemo od nazad. U smislu, to što sam ti rekao što je mene najviše zainteriralo, da si izdala za Sony, za portugalsko, da kažem, tržište. To je za njihovu tu izdavačku kuću. Kako je uopšte došlo do toga? To mi je interesantno. Do toga je došlo 2020. godine zapravo. Ja nisam ni očekivala da će se to desiti jer je bio maj i ono sve što se desilo 2020. Oni su mene zapravo čuli kako sam pevala u Madridu još 2019. Bili su tu negde u publici. To je ono sa Marizom što si bio. Jeste, da. To je bila ta proslava godišnjice jedne produkcijske kuće sa kojom sam sarađivala. Oni su se našli u publici, posle toga smo se upoznali i onda su vidjeli da govorim i portugalski, osim španskog, i onda su se zainteresovali sad, you know, šta je to, znaš. Malo smo se upoznali, onda su me pratili par meseci i onda su krenuli opet da ostvaraju neki kontakt i tako sam ja dobila ugovor u stvari na leto 2020. Potpisali smo negde septembar, oktobar otprilike. I onda smo krenuli u snimanje i u sve to. I taj album je evo izašao sada u februaru ove godine. I evo već par meseci ga promovišemo po koncertima u Njujorku, u Beogradu i tako. A sad ovo što si bila na Kolarcu, tu si, da kažem, izvodila te numere sa tog albuma. Jeste. To je baš bio taj album i taj repertoar. To. A to mislim je interesantno. Na tom albumu imaš kao deo pesama na španskom, deo na portugalskom, je tako? Jeste, pet pesama je na španskom, pet je na portugalskom i tako je podeljeno, ukupno ima 10. I to je u stvari kao kolaboracija između Lisabona i Madrida. Da. Jer to je u stvari kao njihovo neke, ono... To je kao, bukvalno kao saradnja te njihove izdavačke kuće za Madrid i za Lisabona, tako kao... Da, kao neki regionalna priča. Jeste, u principu njihova kao majka firma se zove Sony Iberia. To su stvari to. Portugal i Španija zajedno. A ja sam direktno sarađivala sa Sony Lisabonom. To znači. Da, tako su podeljeni u stvari. Nego mi je to interesantno zato što ti si igrač za oba tržišta u smislu. Da. Podele, ono, kao portugalski, ono, portugalski izvođač i španski izvođač. Da, mislim da im je zbog toga delom isto bilo zanimljivo sve to, što su mogli da objedine i jednu i drugu stranu tog prostora, koji je obično prilično podeljen u tom smislu, i jezičkom i kulturnom i tako. Pa da, to mi isto interesantno, mislim, pogotovo za te dve zemlje, jer ono, da kažem, graniče se, ono, jedna su s drugu, a opet je ono jezik skroz drugačiji, ono. Opet mislim da predstavlja ta jezička barijera, onako, problem. Pa da, naročito što, mislim, oni su jako slični kada pogledaš neke morfološke karakteristike, sintaksu, leksikografiju i tako dalje, ali... U principu, Španci recimo, Portugalci razumeju Špance okej, ali Španci i Portugalci ne baš, zbog izgovora i zbog svega koji je malo komplikovaniji. Tako da i postoji ta jezička barijera, definitivno. Da. Sad možemo, ono, da kažem, unazad. Nazad, aha. To sam isto negde pročitao za tebe.
da si jedno vreme živela u Granadi, ali tako? To mi isto je onako interesantno. Jesam, da. To je bilo još dok sam studirala na Filološkom fakultetu ovde u Beogradu. Na trećoj godini ja mislim da sam otišla na razmenu, Erasmus Mundus, tako da, se zvalo. I ovaj... Na godinu dana, koliko? Ne? Pa 6-7 meseci sam ja bila. Kao i malo više od jednog semestra, u stvari. Da. I to je bilo sjajno. Prvo, Granada je prelepa. Baš je onako impozantan grad. Koji je to pokrajina? Andaluzija? Aha. Da. Prelepa je, ima i more i planinu, da, i razne kulture, i mnogo muzike ima, stvarno, baš mnogo. I studentski grad, pa je stalno, da, živo i stalno se nešto dešava. Tako da je to bilo super iskustvo. I onda sam se vratila u Beograd, diplomirala ovde, na Filološkom. I onda sam radila master, isto na Filološkom. I onda sam posle toga otišla na Berkli. Da. A čekaj, kad si otišla na Berkli? 2018, ali tako? Ne. 16. sam primljena, a u januaru 2017. sam krenula. 17. Ja, to. A to mi isto dobro, što si negde spominjala, ono kao da je najteži deo tog puta u stvari uopšte odlučiti se za... Meni je to bilo za najteže. Za taj, ono, korak. Meni je to bilo najteže zato što sam imala sliku u glavi koja je bila zastrašujuća, koja nije baš tako zapravo strašna, da, kada odeš i vidiš. Nego, znaš, ja sam u tom trenutku imala 26 godina i sad odjednom kao idem na novi faks. Da. Sve menjam i mesto stanovanja, opet se vraćam u studentski mentalitet i mislila sam da ću ja tamo biti najmatorija, šta ja sad idem da studiram muziku i tako dalje. I onda odeš u stvari i shvatiš da u Americi je potpuno normalno da ljudi počinju fakultet sa 50 godina, da, i da to nema se, nikakve veze, ono, apsolutno. Bukvalno da se prešaltaju na 10. oblast. Ne? Da, da, da. I zapravo je to prilično zdrav način funkcionisanja, rekla bih, da imaš taj pristup, ne samo, da, godinama, nego generalno svemu čime se baviš, da možeš lako da se zainteresuješ za nešto novo, ostaviš nešto staro, da su te promjene dobre u stvari. Tako da, onda čim sam otišla sam videla da je to super, da nije strašno, da, toliko. A čekaj, to kad kažeš Berkeley, se misli kao na univerzitet ili je to samo taj deo kao za muziku? Znaš kako, ima dva Berkeleya. Jedan je Berkeley, on se piše Berkeley Y, on je u Kaliforniji. Eto, i to je univerzitet. Da, da. Ovaj naš Berkeley muzički je Berkeley E, tako se piše. I to je, on je u Bostonu. Da, da. I to je samo muzika. Eto. Oni imaju i svoje internacionalne škole u Valenciji, u Abu Dhabiju i slično, ali to su kao ispostave Berkeleya. Glavni Berkeley, taj pravi, da, da, je u Bostonu. Da, da. Da. E, smešno, pa zonu kao, zamisli, još je otišla, još nije pravi. Da, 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 da. A koji si smer tamo, da kažem vam, što završila? Uh-huh. To je kao neki music business, ili kako je? Pa ima i biznisa. Moj major, u stvari, koji je kao glavna oblast koja mi je bila fokus, se zvao professional music, profesionalna, da, muzika. I u to uključuješ koncentracije koje te zanimaju. Ja sam uključila kompoziciju i music business. Da. To mi je bilo u tom trenutku najzanimljivije i naravno, ti pored tog majora, odnosno kao smera ili kako bi to zvao, imaš i svoj glavni instrument na kome uporedo radiš. Meni je glavni instrument glas. Da. Tako da sam imala te dve, ta dva fokusa sve vreme. Da. A ne, ali to mi je dobro. Mislim, to što sam rekao music business, ja sam to zapamtio. Uh-huh. Jer to me onako zaparalo mi uši. Zato što mislim da je to, pogotovo danas, da se malo, kako bih rekao, daje značaj o tom. Jer na kraju dana je to ono biznis. Biznis u smislu ono da ti moraš da ono da moraš da se izboriš na bukvalno na tom tržištu. A opet ono da ne ugroziš tu svoju muziku. Da. U smislu da ostaneš na tom svom pravcu. Pa ja, mislim, u principu kad kažeš to je na kraju krajeva biznis, mislim, na kraju krajeva je sve biznis ukoliko se radi o bilo kakvoj vrsti novca, ali ono što ne, je meni bilo važno... A ne, biznis u smislu ono, biznis u okvirima biznisa, to je. Pa sve je u okvirima biznisa, i ova kafa što pijem isto, da. To. Ono što je meni bilo važno i zašto sam uzimala te predmete koje sam uzimala je da budem pismena u tom smislu.
Znači, nisam imala ambicije, možda ću ih u nekom trenutku imati, ali nisam imala ambicije da ulazim duboko u pravo ili u pravo muzičkog biznisa ili u nešto što bi se ticalo nekih stvari koje su malo više administrativne. Ja sam samo željela da se ja osjećam sigurno u tome. Kada dobijem ugovor i kada ga pročitam, ok, svakako ću možda zvati advokata da mi pomogne sa pravnim stvarima, ali da mogu da ga razumem i da znam o čemu se radi i da se osjećam samopouzdano kada čitam to, da ne budem u panici i tako dalje. I mislim da je to važno i da kada bi se svi muzičari, a naročito pevači, obrazovali u tom smislu, music business mi izgleda mnogo drugačije. Mnogo drugačije. I bilo bi mnogo manje propusta i bilo bi mnogo manje loših stvari. I mislim da bi muzika sama bila sigurnija kao kreativnost. Da, da. Tako da svima preporučujem da se informišu na taj način. To ne mora bude Berkeley, ne mora bude čas. Može da bude i YouTube tutorial, može da bude i knjiga, bilo kakva koja se bavi time. Eto, to je ono što u principu mogu da kažem. Ja imam osnovne informacije što tiče music biznisa, ali je dovoljno da se nekako snađeš u svemu. A to ono... Dobiješ neki, kako bih rekao, okvir, u smislu da, ono, da možda se krećeš u toj industriji. Nisi ono kao bačen, ono, u smislu da si pao s Marsa i da sutra neko šta god ti ponudi i da ti skačeš na to prvo. A to mi je dobro, zato što, baš to što si rekla, ono, da nakon toga da bi muzika bila bolja. Jer mislim da, sad ja ovo pričam kao laik, ne, ono, daleko od toga da ja mogu da pričam kao neki, ne znam, artist ili ono, izvođač. A mislim da je to dobro, jer to je ono kao da ne kažem monopol, u smislu kad znaš kako se igra ta igra, znaš neke okvire, onda i tvoja muzika ta može da bude uzoračeno dosta čistija, u smislu da potpadne pod manje tog uticaja, jer ti si napravio sebi neku konstrukciju u kojoj možda deluješ. Istina je to, istina je to. Ono što također treba imati u vidu je da i dalje postoje pristup informacijama koje određeni ljudi imaju i oni koji imaju najveći pristup informacije se trudi da drugi imaju manji pristup, u stvari, kao i uvek. Tako da mislim da kad bi se to malo iznivelisalo da bi sve bilo tako kao što si rekao. To sam negdje baš čuo, mislim ja najviše slušam rap i to. Aha. Ali to što rekao ne rapper, Jim Jones, kao music business, to jest kao business in general, kao is based on discouragement. Ono kao da te beshrabri. Znaš, ono u smislu, to je to, kad ti nemaš informacije, ono, ti si beshrabran, ono, ne znaš kako se krećeš, kako da, ono, sad kao ne znam našu reč, ali mnogo sam slušao njih, kako oni kažu, kao to navigate through industry. Pa mislim, potreban je određen nivo samopouzdanja da bi mogao da imaš okej navigaciju kroz sve to. Zato također mislim da artisti, music artisti, moraju da se drže zajedno. Da. Baš zbog toga. U nekim sferama, naročito kad su to u pitanju komercijalno, ja se ne bavim muzikom koja je komercijalna, ali kada je nešto jako komercijalno i dobro u isto vreme, tu u stvari glavnu reč vode ljudi koji nisu muzičari. Da. Behind the scenes. Pa da. Da. Sad razmišljam, nakon to tih brdo tema, šta je ono najbolje, u kojem je najbolje smjer ići. Ali, mislim, to ste već sigurno pitali, ali to mi isto uopšte interesantno, kako si uopšte odlučila ono, da se baviš tim i kako bi uopšte definisala taj tvoj, da kažem, pravac, to je nešto ono kao najbliže fadu, jel tako? Pa da, mislim, to je kao neka fuzija između fada i flamenka, koja je u stvari također i mediteranski pop, znači, ona nije suva tradicija u smislu Andaluzije, flamenka ili onog najžešćeg fada i tako dalje. Više koketira sa tim uticajima nego što zaista pripada tome žanrovski u tom najčistijem smislu. A to kako sam počela, pa ne znam, mislim, iskreno u svim intervjuima su me to pitali i ja ne znam da odgovorim na to,
jer ja kad sam čula flamenko, imala sam 7 godina, kad sam čula fado, imala sam 12-13 i samo sam se zalepila za to i to je to. Nemam neko objašnjenje iskreno, racionalno. Pa to je, to mi je bilo interesantno što si rekla na nekom intervju, da bukvalno si ona zaplakala kad si bila na koncertu. De. Na Marizinu koncertu se sjećam, bila sam 7. razred, znači šta je to, 13-14 godina. Sjećam se, su me mama i tata vozili u Sava centar. U Sava centru je bilo to. I vozili su me iz Valjeva da idem na koncert. Ja sam prvih 45 minuta samo plakala. To je to. Samo sam plakala. A pritom nisam bila tužna. Ne radi se o tome, nego eto. I ovaj... Da, pronašla si. Da, baš je bio onako zov. Tako da nemam neko racionalno i logično objašnjenje. Osim toga da je to potpuno rezoniralo sa mnom i da sam zapravo zbog toga i studirala jezike. Da. Ne, ali to mi je ekstra, zato što mislim da to nije fraza, ono kad kažu kao koliko jaka muzika, koliko je značaj muzike, ono. Ne sa značaj muzike u smislu tog dela kao music biznisa, kao koliko je to tržišni udeo i to koliko proizvodi. Nego ono, koliko je značaj toga da ti nakon to muzike se odlučiš bukvalno ono, da u tom pravcu ti bukvalno ide život, koliko god to zvučalo kao fraza neka. Pa ne, nije fraza, mislim, znaš, i moje osnovne studije na filološkom su zapravo zbog muzike na kraju krajeva. I književnost, i posle Berkeley, i onda Sony. Nekako, stvarno se lepo sve to uklopilo. U jednom trenutku, taj period između filološkog i Berklija, činilo mi se kao da sam rasplinuta na više strana i da nemam baš fokus. Da. Zapravo sam ga imala, samo što je fokus tako nekako isprepletan sa više stvari. Mislim, nekome ko posmatra s toga. A to nije jasno. Isprepletan je sa više stvari i onda tek posle određenog vremena, zapravo je fokus sve vreme bio tu. Da. Posle kad se posluša kockice, onda ti bude malo jasnije, ali i dosta su me i ljudi obeshrabrivali kada sam se odlučila da uradim sve to. Baš su bili onako, jesi prsla kao, šta, zašto vidiš Amerike? Ali porodica me podržavala, tako da je to bilo bitno. Ne, nego smijem se u fazonu, ovo je sad finalni produkt, ono kao... Čak nije ni finalni, nego neki... Ne, nego finalni produkt u smislu, znaš ono, ako neko vidi kao da si raspoložen oko toga da pričamo s kićem, kao... Da. Ono, bile su etape tu, nije... Pa naravno, pa da, da uđemo u ove etape. Da, nećemo, ali meni je taj moment odluke i da ne slušam druge ljude i da ne slušam, ono, neko opšte društveno mišljenje o tome. To mi je bio veliki nauk. I u stvari, ja mislim, tad kad sam prelomila prvi put taj odlazak u Ameriku, da posle toga je sve išlo... Da. Nije bilo lako, ali je sve išlo sa mnogo manje samopreispitivanja. Tako da, moja poruka je, nemojte slušati mnogo druge ljude. Pa ne, ali to mi je ekstra, zato što to je bukvalno ono... Kako bi ono... Ne znam koja je metafora za to. Ali bukvalno da ono, čuješ svoj glas u ono, u moru, u kakofoniji nekoj, ono, da i dalje se držiš toga, brad. Što mislim da je ono, baš podvig, brad. Nevezano, ono, ne samo za tvoje, nego uopšte... Generalno, bilo čime ljudi, čovjek da se bavi. Ono, kao da se ljudi odluče, znaš, ono, kao... Mislim, pogotovo za tvoje, kao... Ono, kao, šta je sad to, kao, ono, ljudi ne znaju ni šta je, kao, ta muzika. A ti kao ćeš time se baviš, kao, šta je to, brad. Da, pa ja dobar deo... Svoje karijere sam... To ne da se baviš, nego kao da istraješ u tome, kao ovo, kao šta je ovo. Da, dobar deo svoje karijere sam provela objašnjavajući šta je to. Pa to. Koji je to žanr? Pošto taj žanr zapravo nije jedna stvar, nije kao čisti fado, ili čisti flamenko, ili čista srpska narodna muzika, ili znaš, nešto ne može se staviti u taj jedan kalup. Što je dobro jer mi je to otvorilo mnoga vrata i Bliski istok i Amerika i Evropa i Afrika i tako dalje. I onda upoznaš mnogo ljudi koji suprotno ne bi ni upoznao, znaš. Mislim, ja recimo, kad sam skoro bila u Portugalu... Da, to vam je ono zajednička tema. Da, završiš u nekom selu pored Lisabona, pričaš na portugalskom sa bakom Portugalkom koja ima 92 godine, koja naravno ne govori engleski. Da. I...
čuješ stvari koje sigurna sam nigde drugde na svetu ne može da čuješ. Zato što je toliko usko i specifično to fokusiranje u tom datom trenutku da... Mislim, zato su jezici sjajni, iskreno, podjednako sjajni koliko je muzika, zato što ti samo otvaraju nova vrata i nova vrata i nova vrata. Ne samo u biznis smislu, nego generalno u smislu upijanja života i sveta, iskustava i svega. I to je stvarno nezamenljivo. Da, da. Vreme mi je da naučim još jedan, jedva čekam. Koji je sledeći? Pa počela sam bila turski prošle godine iz i takođe i privatnih razloga, ali sam odustala. Od toga u jednom trenutku, ali prelep jezik, imaju divnu poeziju recimo i divnu muziku. A voljela bih da naučim nešto što nije skroz indoevropsko, znači ili hebrejski ili turski ili arapski ili tako nešto što bi bilo, što bi me izbacilo iz evropskih okvira. Da. Jer ovo sad engleski, španski, portugalski, super i jako su govorni jezici, stvarno su veliko pokriće, imaš po svetu sa tim jezicima, ali malo nešto drugačije. Da, konkretnije. Ne znam, mene italijanski uči. Mislim, to je sad kontra tvoje tezi, nego pa italijanski mi je nekako ono, brate, naj... Italijanski je jako lepo. Naj ono, ne znam, melodičniji, najviše mi prija da ga čujem. A šta je da kažem, trenutno aktualno, vidio sam imaš neki sad koncert u Požarevcu, gde? U Leskovcu. Leskovcu. Da, pa sad je bio Kolarac prošle nedelje, sada je Leskovac, onda u julu na još par mesta u Srbiji. I u septembru, baš sam pre neki dan bukirala jedan koncert u Masačusetsu, znači idemo opet za Ameriku u septembru i bit će jedan u Njujorku početkom oktobra. Tako da i dalje je fokus na albumu. Da, da. S tim što sam pisala dosta nove muzike, tako da polako uvodim i tu novu muziku. A to isto ubacuješ na nastupima? Da. Da, da. Da. Ekstra. Na kažičicu, doziraš? Pa doziram, ispitujem kako se slaže sa ovim dosadašnjim repertoarom i kako koja pesma sazreli u stvari. Tako je ubacujem za te nastupe. A to, zato što... To sam baš slušao, mislim sad ja samo pričam o repu i to. Tako, nema veze. Ne, ali ima neke stvari koje su univerzalne. Baš sam slušao za tog onog lika, onaj kako zove, ne reper, onaj Fat Joe. Što on kaže, kao kad ode negde, ne znam, u neku diskoteku ili klub, neki ono nastup, ono lik ono tu je kao sluškuje, znaš. I kao, nije sad kao da tu samo play ili nešto, ne znam, izašao radi provoda, nego bukvalno lik ono, gleda kako ljudi reaguju na određene pesme, na bitove, na melodiku, na ovo, na ono. Pre neko večer sam izašla sa prijateljima, muzičarima nekim i producentima, u Novom Sadu smo bili. Izašli smo na piće u neki klub. I... Mislim, ali to je već profesionalna deformacija. Znači, svi smo izvadili telefone, ide Shazam, koja je pesma koja, koji riff ide gde, čime, koji je ovo synth, koja je funkcija u Logicu i tako dalje. Tako da, ne možeš od toga da pobegneš u principu. Što je nekad malo i smor. Znaš, kada svi skaču oko tebe i džuskaju ti, svi po zonu zapisuješ beleške. Kao, okej. Ali super, ja mislim, muzika je stvarno toliko postala dostupna, da. Što je generalno loše za tantijeme i slične stvari, jer, mislim, ti da bi zaradio neki novac u streaminga, da. Moraš da imaš bezbroj pregleda. Pa da, ono, kako beš ide, nešto, tipa, ne znam, da bi zaradio 10 dolara, treba da imaš 3000 streamova, tako nešto. Više, da. Više. Ne znam tačno koliko je, ali mislim pa to, da je malo više, da. I to, da. A i to mislim da je 10, ono u smislu izvorno, a još na to ide ovo... Onda ide procenat label, pa da, ideš, da. To, na to mislim. Da. I zavisi da li je Spotify, YouTube, Tidal ili koji već, pošto svi plaćaju drugačije. Šta sam krenula da kažem, zaboravila sam. Pa to u smislu te mase muzike da je problem. Da je postala jako dostupna, da. Što je loše u tom smislu, ali jako dobro što može mnogo ljudi da te čuje. Da. I ono što sam ja recimo primetila, bez obzira što je toliko digitalni streaming i Instagram i social media i sve toliko, sve previše informacija, ljudi i dalje idu na koncerte. Da. Mislim,
Da, da, jedno ne isključuje drugo. Da, jedno ne isključuje drugo. Naročito recimo za žanr koji se ja bavim, gde Instagram publika nije velika, da, nego su ljudi više fokusirani na to da prate šta se dešava u kulturnim centrima, na festivalima, generalno scenu muzičku prate i tako dalje. To su više ljudi koji su malo dublje u kulturi ili iz hobija, ili iz profesije. Ciljano, ili... da. Da. Tako da, ovaj, mislim da se dobro drži ta analogna strana i dalje. Bar za, pričam za žanr kojim se ja bavim. Mislim da to nije slučaj sa EDM-om, popom, R&B-em i tako dalje. Da, ali ne krećem se opet u tim krugovima toliko, pa ne. Da, to mi na prvom mjestu je interesantno. To u smislu sad mora te muzike, ono, hiperprodukcije. Ali ja gledam opet to s pozitivne strane. Mislim da taj, ono, kvantitet dovodi do toga da opet, ono, da se u moru toga prepoznalo nešto što je kvalitet. Pa ne, pa ima i toga, naravno. Zato što ljudi, znaš, mislim zašto... da malo idu, znaš, ono, dubiozu, kao fazonu, kao svi izbacuju. Ali ja mislim da baš to pravi tu neku distinkciju. Ne, ali treba svi da izbacuju. To. Zato što se onda polako, znaš, uvodi taj moment... Ne, znaš. Da, uvodi se taj moment da ne može diskografska kuća da donosi sve odluke. Da. Jer ti ako imaš DistroKid, CD Baby, TuneCore, šta god da koristiš, ne može niko da ti zabrane da izbaciš pesmu. A pre nije bilo tako. I ja kažem pre, to nije ni tako davno. To je, to nema ni 25 godina možda. Da. Manje, šta, 20, 15, ne znam ni ja tačno kada je krenulo sve. Ali, ovaj, ta vrsta promjene je dobra i neka izbacuju svi. Mislim, to je okej. Okay. Jedini je problem što kada imaš more materijala, potreban ti je nosač kao što je Spotify, kao što je Apple Music i tako dalje, koji, mislim, artist na kraju skoro pa ništa i ne dobije od toga. Da, u stvari. Dok se sve raspodeli svima. A ne, sad vraćam se opet, mislim, kao na konto repa, baš je to pričao taj Fat Joe. Kaže kao, kako je da kažeš, kao koncipira music biznis, u smislu kao ono, prode albuma i to. Kaže, zamisli kao da ti dam kao da prodaješ neke naučare koje koštaju $10, $20, da ti kažem u fazonu, e, guraj ovo, imaš 8 centi od jednog para. Kao, da li bi uopšte kao pristala na to? Da. Što mislim da se gubi iz vida? Pa mislim, da, to je dobar primjer i slika je možda čak i još gore od toga. Da. Da. Ali dobro, mislim, zato kažem da mislim da artisti treba da se drže zajedno. Čak i ja sam recimo sa velikim labelom, ja sam potpisala sa Sonyjem, Sony... Major, da. Ovaj, Sony je major, Warner, odnosno Warner, Universal, tako dalje. I zato kažem da je pismenost u music biznisu jako dobra, jer sam mogla da pročitam, mogla sam da postavim pitanje, mogla sam da tražim šta sam htjela i tako dalje. Da. A koje, to je malo pre što si rekla za publiku, ovaj... Ti opet imaš, da kažem, ta tvoja muzika ima, da kažem, taj međunarodni karakter, ono, tebe slušaju, ono, ljudi, da kažem, sa svih maltene meridijana. Pa da, s tim što, recimo, kada neko peva na portugalskom, ti bi onda očekivao sluša ga i Portugal, i Brazil, i, ne znam, Angola, Mozambik, da, i tako dalje. Da, da je govorno područje. Da, u principu, to ima smisla, taj način razmišljanja, ali ono što treba uzeti u obzir nije samo jezik, nego i sam žanr. Gde fado se sluša u Brazilu, ali ne toliko kao u Portugalu, očigledno. I u stvari su procenti tamo dosta manji nego što bi možda očekivao. Okej, svi pričaju portugalski, ali ne slušaju svi to. Brazil je također jako fokusiran na svoju muziku. Tako da ima mnogo, mnogo varijabli, ali da. Dostupna je muzika na svim meridijanima i sluša se svuda. Pa da, pa ne, mislim, na konto toga što si rekla da ono, imaš nastup u Americi, to zato mi je to... Da, ali znaš kako, ja sve nastupe, ja sam sama sebi booking agencija. Znači ja sve nastupe koje imam sama radim. I sve u Americi što sam ikada imala sam sama zakazala. Znači nema fore, nema prečice, to su sve moji kontakti u stvari. Da.
i sa Berklija. Što si izgradila tamo dok si... I sa Berklija u Bostonu i posle dok sam živjela u Njujorku, što sam izgradila. Da. Tako da, kad me ljudi pitaju ko ti pomaže, ne, niko mi ne pomaže. Bukvalno mi niko ne pomaže trenutno, tako da... Booking agenti, zovite me, treba mi pomoć, malo se raspadam od posla. Ne, ne, ali to mi je ekstra. Mislim, ekstra. Ne, super, ne, stvarno je super. Ne, meni jeste, meni zapravo jeste, samo što je jako pa ne, naporno nego, i to zapravo pa ne, to nije moj posao. Pa ne, taj deo, u smislu ono, kako bih rekao, taj preduzetnički deo, u smislu ono, uzela si u svoje ruke, ono, ne... Yes. Ne čekaš... Ali nemaš izbora, znaš, mislim, sad ja u ovom trenutku takođe, ja u principu to radim jer želim da imam koncerte, ali isto tako, postoje ljudi koji se za to, ne mogu kažem, školuju, neki se školuju, neki ne, neki imaju iskustvo, koji samo to rade da. I to rade odlično i radi mnogo bolje nego što ja radim sad. Normalno. Tako da, sve je neka tranzicija, da. Trenutno što se tiče tih stvari. Ekstra. Ali to je to, mislim, na kraju krajeva, bez obzira na sve telefone, fore, streaminge i tako dalje, moraš da ideš i da kucaš na vrata svima i da ti ne bude glupo i da ne shvataš ne kao poraz, nego kao ok, idemo dalje, tražimo drugi način. Jer generalno u muzici, ja mislim da se 80% slučajeva se završi negativnim odgovorom. Prosto je da, takav da, je biznis. Pa to je ono, recimo ono, based on discouragement. Pa da, da. Ne, nije dovoljno dobro, nije ti dovoljno dobra muzika, treba da izlaš ovako, a izlaš ovako. Mislim, mnogo stvari koje nemaju veze sa stvarima koje su zapravo kreativnost. Mislim, znaš šta, i ja sam imala momente i kad pričam sa kolegama s kojima sam jako bliska, naročito sa ovima iz Njujorka s kojima sam i studirala i to, kad pričamo o tim stvarima koliko često čuješ ne, stvarno ti se desi ponekad da poklekneš i da budeš u fazonu, ma neću više ili ovo ne vredi, šta god. E tu dolaze u pomoć artisti koji se drže međusobno. Da. Da, da, u smislu ono, da ti neko kaže ono, nisi jedini, nisi sam koji... Ne samo nisi jedini, nego to je deo procesa. A to, nisi sam u tome, da. To, da, nisi sam u tome, imaš podršku, to je deo procesa, to ne znači da je tvoj kvalitet ugrožen time što ti je rekao ne, to je glavna stvar. To je glavna stvar, jer se jako lako sklizne kada se baviš nečim kreativnim, pa i snimanjem podcasta i smišljanjem svega toga. Jako se lako sklizne u to, ako mi je neko rekao da mu se ne sviđa, to znači da je ovo loše. Nema veze jedno s drugim, bukvalno. A ne, ali ja to gledam kroz... taj, mislim, taj jedan primer. On je glumac, onaj što je... kako se zove, Chaz Palminteri, što je napisao onaj film, A Bronx Tale. I njegova priča mene inspiriše. Jer on je bukvalno... sad slagat ću te, mislim imao 39 godina kad je snimio taj prvi film. Ali, što kaže on... Ja kad sam snimio taj film, i pre toga sam znao svoju vrednost. Nisam ja sad preko noći postao, u smislu, mnogo bolji glumac ili ne znam šta mi se desilo, ono, da me pogodilo neki asteroid, pa kao to je drugi lik. Pa to je ono što je rekao Michael Leake, producent, znači i basista. Rekao nam je skoro, je to bilo pre par godina kada je svirao u Bitefu. A Pera Krstajić, basista i drugar moj, on je otvarao za njega, ja sam pevala jednu pesmu sa njima tu sve. I onda je nama posle toga rekao samo nastavite da gurate jer uspeh preko noći traje 10 godina. Da. Otprilike je to, 5 do 10 godina ti treba da napraviš neki ozbiljniji pomak. Što je istina, jer ljudi to gledaju kao overnight success, a u stvari ti si potroši 10 godina. Stvar je maratona, ne sprint. Da. Jer ja gledam nas, recimo mi koji odemo u Ameriku, znaš što je i ono, radiš mnogo drugih poslova da bi mogao muziku da izguraš. I konobarisanje, i asistent u galeriji, i držanje časova, i svašta nešto što u početku mora da se radi i to zapravo izgrađuje i karakter, ja mislim. I to je baš onako bilo formativno iskustvo meni. Ne, ne, ali... To što si rekla i za podcast, jer ja bukvalno gledam to na taj način. Ono, kogo je to sad zvučalo ono glupo, ali u ovom trenutku neću nikog da slušam. Ne da neću nikog da slušam zato što sam kako bih rekao, sujetan ili nešto. Jer mislim da moram da izguram to svoje. Jer onda, ako slušam
sve te, ono, ono što sam ti rekao kao malo pre, ono, kakofoniju, onda sam ja razvučen. Onda na kraju dana nema nigde mene, u smislu to, ono, ta možda izvorna ideja se, ono, totalno, ono, kao onaj konac kad krene se izlači, ono, totalno raspara, ono, nema uopšte veze s tim. Tako da, ono, to, hrabri me to. Tako je. I to isto, mislim, ja sam samo pričao o rapu, ali to je ono što rekao onaj reper, onaj Nipsey Hussle, ono, kao kad je on izdao taj ono album za major i to, kad se probio i kao kako si došao do toga, jer on je tad imao ono, možda tipa 33-34 godine, ali treba se staviti 33-34 godine u njihovu perspektivu, gde ono, u fazonu, ako 23 nije ono kraj sveta. I kao, u fazonu, kako si došao do toga, kao prošao sam kroz sve moguće emocije, kao jedina razlika odnosno na mene i na druge, što nisam odustao. Pa da. Kao, ono, i on sam kaže u fazonu, kao možda ima mnogo talentovanijih artista koji su negde na putu se tom izgubili to. I kao, to je ono, kako oni kažu, distinguished quality, kao I didn't quit. Counts for a lot, ako ne odustaneš. Mislim, upravo je. To je ono što većina ljudi kaže. Znaš, na nekome se desi stvarno ono, boom neki preko noći, ali to je obično kratkog daha. To je ono kad kažu one hit wonder. U principu imaš jedan hit i onda nestaneš posle toga. Ali takvih slučajeva je mnogo ređe nego što ljudi misle. Mnogo ređe. To su zapravo izuzetci, da. I ta romantizacija uspeha i slave i to kako, ako si pretalentovan, sigurno će se desiti boom i tamo. Potpuno je sve pogrešno postavljeno. Ja mislim da je odatle polaze ti ljudi kada ti daju savete koje im ne tražiš, kako da se ponašaš, kako da koncipiraš sve i ostalo. Jer je njima zapravo teško da razumeju i onda pojednostavljaju stvari na taj način da bi oni mogli da razumeju. To zapravo ti saveti i to ljudi kad ti pričaju, kad kažeš da si rasparan, to nema u stvari uopšte veze s tobom, samo ima veze s njima. A to je ono... Što ne kažem da je pogrešno i svi smo ljudi, ali zato ne treba slušati. Ono što se meni iskristalisalo u posljednjih par godina je da znam kada mi daju svi ti neke savete ili inpute, mišljenja, bilo koji input, da. Počela sam lepo da razlikujem šta možda da čujem. To, da filtriraš. Šta? Da, i ne samo da filtriram sve, nego ti glasovi koje bi trebalo da čujem, stvarno se, ako ono, obraćaš dovoljno pažnje i već nekog iskustva imam sa tim, lepo se slože u to što treba da čuješ. Čak i kad je loša kritika, takođe. Nego da filtriraš u smislu ono da znaš na što da obratiš pažnju, ne sve da... Da uzimaš za sebe. I ne sve da odbaciš i ne sve da prihvatiš, da. To. Pun sam tih citata, repera, vrate, njih non stop slušam i te njihove intervjue. Ali to je ono, to mi je najveća stvar na svetu, ono, Jay-Z što je rekao, kao rekao mi je, kao uncle, sad, kako god to bilo prevedeno, da li stres, da li ujak, ne znamo, da. Kao rekao mi uvijek kao da nikad neću prodati kao milion albuma, kao prodao sam milion albuma milion puta. Kao. Da. Kao on je samo projektovao svoj strah na mene, jer kao on nikad nije prodao milion albuma. To je ono što sam ti rekla, što stvari radi o tim ljudima, a ne o tebi. To je baš jako. I onda kad se lepo okružiš ljudima, kolegama ili ljudima iz industrije, bilo kakve koje ima veze sa entertainmentom, muzikom i tako dalje, onda je lakše raditi to sve jer je također jedan od ključeva uspeha to kojim ljudima si se okružio. Da. Jer ako stalno si sa ljudima i provodiš vreme sa njima koji te vuku na dole... Pa to je ono najprostija stvar na svetu. Bro. Kako ono kaže, ti si kao prosek pet ljudi s kojima si najviše. Da. Ono, kao pet uspešnih ljudi, ti će sigurno biti šest. Okej, možda manje i više, ali sigurno, ono, nemoguće. Ono, kao pet neuspešnih ljudi, ti si šest i ono, neuspešno. Mislim, ja bar tako gledam na sebe. Da, s tim što bih ja u to dodala još jednu malu varijablu, a to je da je uspeh jako relativan.
Normalno. Znači neko ne mora biti bogat, može biti nešto drugo ili, mislim, jako je to relativno. Tako normalno. Da, ja bih samo rekla da je uspeh kad si zadovoljan sobom i svojim životom i nemaš potrebu nikome da prenosiš negativnu energiju. Da se dokazuješ, da. I da se dokazuješ, tako da, mislim da je to kao zajednički imenitelj svega što se tiče uspeha. A sad, karakteristika uspeha, to zavisi. Pa da, kako se ispoljava. Pa da. Ne, ali... Mislim, ja mislim da sam blagosloven po tom pitanju, majke, u smislu okruženja. I sad vidim, na primjer, za ovog jednog brata, mislim, njega spominjem u svakom podcastu, pretvorit će se podcast u digresije sa njim. A, na primjer, on meni što je rekao nešto... Ne smeta to za snimanje. Ne, slobodno. Možda malo se pomiriš. Da. Ono što je on meni rekao, pre 2 godine, ja to kažem njemu, rekao, sad kao da je nekako plodno tlo u meni, znaš, sad to sazreva u meni. Ali sazreva zato što si proveo 2 godine testirajući. Ne, ali to ti kažem, ali to je njegov značaj, jer te neke stvari uopšte možda ne bi obratio pažnju na to, kapiraš? Okej, 2 godine, ali šta da sazreja ako nema inicijalno te klice? Da. Tako da mislim da je to mnogo bitno. A kako su ti, da kažem, planovi za dalje? Kako vidiš sebe u narednih 5 do 10 godina? Neću odgovoriti na to. Pa dobro, ne mogu kažem kako se vidiš, ali koji su ti cilje? Pa neću odgovoriti na to samo zato što ne volim da pričam o tome, u smislu rasipanja energije. Mislim... I dalje muzika, naravno, na bilo koji način koji se tiče pevanja, kompozicije i slično. I dalje world music. Ono što, eto, mogu da podelim je da bih voljela da idem cross genre. Znači, da sarađujem sa artistima iz drugih žanrova. Da. Imam san da snimim neku pesmu sa nekim reperom, koga gotivim. I imam potrebu da eksperimentišem s elektronikom malo. Tako da, to ćemo vidjeti, eto, to je ovako zanimljivost jedna. Da, teaser. Da, teaser jedan. I ono što volim za kraj da pitam ljude da preporuču neku knjigu. Nevezano da li je muzika, da li nešto, neka knjiga koja misliš onako da je značajna za te. Preporučila bih knjigu koja se zove Konj ulazi u bar, a pisac je David Grossman. Nisam što. A koji je žanar, šta je? Kao neka beletristika, ne? Pa u principu i jeste beletristika. David Grossman je izraelski romanopisac i jako je priznat u svetu. Mislim da je bio čak i u užem izboru za Nobela jedne godine, možda 2018. Knjiga je u principu, nije nešto obimna, ima malo manje od 200 strana čak. Ali se radi o jednoj večeri, o jednom stand-up komičaru i jednom čoveku iz publike i u njihovom odnosu koji se dešava kroz tok misli zapravo. Da. Tako da je jako, jako je zanimljivo. To. Hvala ti puno na gostovanju i nadam se će biti još prilike da razgovaramo. Također, hvala na pozivu. To je to. Hvala vam što ste bili uz nas i što bi rekli like, share, subscribe. To je to. Pozdrav.